divni, predivni grad Leskovac, koji ja lično obožavam. Odatle nam dolazi Jovana Ilić, koja ima 22 godine. Pesma Lepa Brena i Slatki greh. Poželi sreću drugima. Jedna od izuzetno emotivnih pesama. Koliko ja vidim odavde da se ona već dala ovaj, u emocije lagano ulazi. Lepo izgleda. Podrška, lepo obučena, tako je. Pored mene, njen mlađi brat, jel tako? Koliko imaš godina? Samo se. Ču se prepoli. Nemoj se. Idemo da slušamo. Burazer i tata u Grču. Mama zato raspevana. Ja bih rekao da je ona nasledila talenat od mame, ako se ne vara. A mama, šta vi kažete? Pa, možda, ali ne. Da li se neko u porodici bavi muzikom? Ne. Znači, ona je unikatan talenat za muziku. Okej, druga pesma, Cecina, Isuse, daj mi lavlje srce. Isuse, daj mi lavlje srce. Idemo sada malo da navijamo. Žiri je dalje izuzetno strpljiv. Nešto su mi danas mirni što se tiče nje. To u svakom zustalo, ko će daje tu nama. Da nam snagu, da nam moć, pa nas opet prevari slama. Jer život je pas. Stoje stvari. Ćemo je aplauzom sa druge strane naše scene. Situacija koja kaže dva panik tastera, ostali su uzdržani i ta situacija odvodite u Baraž. Koja je u pitanju? Pevala nam je Jovana Ilić, 22 godine i dolazi iz Leskovca. Jovana. Iz Leskovca. Iz Leskovca. Pun glas sada, sad smo te čuli u punom glasu kad si rekla iz Leskovca. Jovana, baviš se muzikom? Da. Koliko dugo?
Pa početnik sam, godinu dana. Godinu dana? Otprilike. Je vežbaš sa nekim, radiš? Imam profesorku s kojom vežbam. Aha. Zašto si izabrala baš ove dve pesme, Lepa Brene i Ceca? Pa ne znam, eto, smatrala sam da tako treba. Aha. Njih najviše voliš ili najviše osjećaš ove pesme? Nekako sam osjetila da sad njih trebam da odaberem. Aha. Dobro. Si imala tremu? Moram priznati da jesam na neki način. Da, gospodin Mili je prvi dao taj panik. Da ne zbunjujemo malo kandidate, zašto oni dugo čekaju da daju ili glas za ili glas protiv? Zato što nemaju prava da isprave svoj glas. Pre je moglo ono da, ne, pa vrati, pa ponovo da. Sada ono što da, to je to. Dakle, ili panik, ili da, ili uzdržano. Mili, zašto, kako? Gledaj, ja ne znam šta se dešava, ali ja što više panika pritisnem, to se sve lepše i lepše devojke pojavljuju. Samo ono kad se spušta, pojavi se. A nemoj ni da gasiš. Ti stvarno izgledaš fantastično na toj bini. Hvala, najlepše. Ali gledaj, mislim da pesme su totalno pogrešno odabrane. Čak i ova druga pesma, Isuse, koja je remek delo, koje je Oliver Mandić pisao, kako si to odabrala, ali bez, znači nisi uspjela da uđeš ni bukvalno ni u 2% te pesme. To je snaga, to je brzina, znaš, nekako si morala to pažljivije da uradiš i ta interpretacija je za mene definitivno bila za panik. Violeta? Prelepo izgledaš, to je tačno. Hvala lepo. Ali se čuje da imaš malo iskustva, da ti još nedostaje da radiš, da bi bila tačnija, stabilnija na tonu, da bi to bilo razgovetnije, razumljivije. I pretežak repertoar za tvoje iskustvo i za tvoje mogućnosti u ovom trenutku. Ali nema odustajanja, ti ideš u Varaž. Inače, mislim da ćeš ti biti jako dobro u ovom poslu, samo ti treba da još radiš. Hvala još jednom. Da li želi neko od suzdržanih, uzdržanih da doda još nešto? Samo se skoncentriši u Baražu, jer je ova druga pesma, mislim, pogrešan je izbor, ona je preteška za vas početnike i za mnoge profesionalce, a kamoli za vas. Samo se skoncentriši malo na tu intonaciju, da eto, koliko toliko približiš ono što je original. Jel, pazi, Jovana, i za tebe važi za sve ostalo. Ovo je prvi krug, mi ga zovemo na radio. Samo vas čuju, ne vide vas. Dok ne pritisnu za ili protiv. Tako da, uz svu lepotu stylinga i svih ostalih stvari, to da dolazi kasnije. Hvala ti, u svakom slučaju želim ti svako dobro u Baražu. Hvala. Mnogo sreće u Baražu, naravno. U ovom prvom krugu, kao što je Voja rekao, naš stručni žiri ima samo ton, bez slike. Kada se to u sledećem krugu poklopi, dobijemo potpuno drugačiji utisak. Mi smo spremni za narednog takmičara i nadamo se da će on imati mnogo više sreće.